je prek ceste neko drvo, ne, široko.
A uvijek je prek ceste neko drvo, a ne šrot. A baš ga je iščupao, a? Ne idem proći sad tuda. Sad probijat se uda dole, ne znam koliko ima smisla. I nove gume ne ide, nema što raditi. Pogoni. Lagano. Sad tu se mogu okrenuti. Ne da mi se Boga mi sad vozit. Dosta rika s gore, ali čudno, mislim da bo išlo ono gdje bi ga lišće. Ovo je prednost. Ne moram se okrenuti bez pogona. Ajde dobro. Ovo je prednost malo hlada, gdje možeš se svigda okrenuti. Tako, pa putim da te vrati sam i to je to. Stvari, ali to bi volio samo sa zadnjim ići. Ne znam da stisnut odmah, da bi ne sjebe nešto. Sad drugačije ide kad ga je stisnulo, za napred, ovak za rikrt. Ovo je težina napreta i izdaje vrtova. Šteta, baš sam vidio da mu se prepelio kroz taj put kad sam nekad tuda putovao. Ali ne sjećam se, bilo je malo drugačije, nije bilo ovak zarašćeno sve. Ima i tam neki put. Ali nisam po njemu išao, baš sam se uda spuštao kud sam i došao. Danas ubacimo brzo. Zeznuto, nemam jaknu, u kratkim mrkavima sam, stvari za ove grane nije baš neka sreća. Dosta strapaju. Kaj znači gas? Dobro. Ja sam tajna na utrku. Kakvu? U Sloveniju. Kaj je motocross? Ozbiljno, svaka čast. Ajde vidimo se. Ajde vidimo se.